Poštovani gledalci televizije 5, dobro večer. Gledate još jedno izdanje emisije Kontakt, večeras gost u našem studiju, gradonačelnik Užica, gospodin Tihomir Petković. Gospodine Petkoviću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Delujete umorno, kampanja je, imali vremena ovih dana za neke aktivnosti, osim političkih? Ima vremena, naravno, u radnom vremenu za aktivnosti koje su najvažnije vezane za rad gradske uprave, sem toga i sem kampanje, za drugo nema vremena. Kampanja traje, evo, već mjesec dana, aktivnosti su svakodnevne, građani mogu da vide da se nešto u našem gradu dešava, svakodnevno štandovi, obilasci, dolaze ljudi sa strane, baš ovih dana živa jedna aktivnost u našem gradu. Naravno, kao u svakoj kampanji, što se tiče naše koalicije, na čijem čelu je Srpska napredna stranka, mi radimo onako kako smo i obećali Užičanima, afirmativno pričamo o tome šta mi imamo nameru da uradimo ako dobijemo poverenje građana da rukovodimo gradom u naredne 4 godine, ne bavimo se drugima, tako smo obećali, jer mi jesmo objektivno u dosta povoljnijoj poziciji u odnosu na sve druge. Prvo, najmnogobrojniji smo, najmnogoljudniji. U našoj koaliciji članova stranaka ima preko 8.000. Puno je kadrova na koje možemo da se oslonimo. Iako smo otvoreni za sve druge kvalitetne, mlade, energične Užičane. I ono drugo što je naša ključna prednost i za nas stoji koalicija na čijem čelu je Aleksandar Vučić, predsednik vlade, koji će biti na čelu vlade i u naredne 4 godine, i realno iza drugih i stranaka i koalicija ne stoje ličnosti koje imaju poverenje na republičkom nivou građana Srbije, tako da to je naša ključna prednost. Svesni smo toga, ali smo svesni i da mi moramo biti dovoljno kvalitetni da zastupamo politiku Aleksandra Vučića, trudimo se da to tako bude i na taj način u ovoj kampanji se prikazujemo Užičani. Dobro, logično je sa pozicije vlasti, uvek kad se nastupa u predizbornoj kampanji nije isto nego kad je neko u opoziciji, ali dešavalo se, to je ranije, to nije od danas, to je uvek tako, ali da li realni političari i realne stranke razmišljaju da će opet jednog dana biti opozicija. Čini mi se da sada ima problema od onih koji su bili nekada u vlasti, da posle silaska sa vlasti su se raspali na male neke partice i da sada ne mogu da se ujedine, nemaju ni sestava, praktično ne postoji neka ozbiljna opozicija. Pa, u pravu ste, čini se da je tako, nije to ni dobro da opozicija nije dovoljno jaka, nije to dobro pre svega za vladajuću stranku, za vladajuću koaliciju, zbog toga što ako imate jaku opoziciju, vi imate jaku kontrolu koja vas tera svaki dan da dobro razmišljate šta radite i da dobro razmišljate na koji način vodite politiku. Ali to su činjenice, tako je sada. Što se tiče Srpske napredne stranke, jesmo ubedljivo najveća stranka u ovom momentu, ali politika je takva da nema opuštanja, politika pre svega predsednika Vučića. Svi mi koji smo na lokalu dobro znamo da smo kontrolisani pre svega od njega i naših ljudi u vladi i znamo da prema nama su najkritičniji prema članovima svoje stranke. Tako da mi u ovom momentu ne razmišljamo da ćemo posle ovih izbora ići u opoziciju, jednog dana sigurno, ali razmišljamo pre svega ono što svako bi trebao da razmišlja dok je na vlasti, da uradi najbolje što može u trenutku koji mu je dat i da sutra se ne stidi tog vremena kad je bio na vlasti. Juče ili prekjuče bivši gradonačelnik Jovan Marković vas je pozvao na TV duel. Jeste, razumljivo. I vi ste njega pozivali pre 4 godine. Tako je, to je razumljivo kad ste u opoziciji, kad vam ne ide najbolje, kad ste svesni toga, onda vam treba
prostor, treba vam taj duel sa onim koji je objektivno favorit da biste podigli sebe. Kada je u pitanju ovaj poziv, poštujem naravno sve što je gospodin Jovan Marković radio do sada, poštujem ono što radi i sada, ali niti je realno da izađem na TV duel samo sa njim, niti je fair prema drugima. Prvo, nerealno je zbog toga što sva istraživanja javnog mnjenja, bilo ih je 4, čini mi se, od kada je počela kampanja, pokazuju da na republičkom nivou DS je na granici cenzusa. Nije zapamćeno realno da na lokalu neko postigne neki mnogo značajniji uspeh nego što je na republici. Tako da postoje ovde grupacije ili stranke i njihovi predstavnici koji imaju 10-11%, tako da nije realno sad sa bilo kojim od njih biti pojedinačno u TV duelu. Prihvatam naravno da budemo svi zajedno, vi kao televizija, pretpostavljam i da radite na tome. Nas je osam kandidata. Nije fair prema nekome pojedinačno da ne bude tu. I ono što je još bitno, hteo sam samo da vam kažem, taj naš međusobni duel, bilo ih je dosta, tako da pretpostavljam da se Užičani malo i umorili od nas dvojice u tim međusobnim duelima, doneo bi ono što svi znamo šta bi dobro doneo. On bi pričao o nekih 40 projekata, ja bih morao da navodim da u tih 40 bar blizu polovinu sam ja bio na čelu ekipe koja ih je odradila u onom periodu 2006-2008 kad sam bio, da postavim pitanja tipa otkud istorijski arhiv, njegov projekat kad ga je počeo još pokojni Nikitović predsednik, a svi mi koji smo između do današnjeg dana bili dali neki doprinos, da postavljam pitanje otkud su završeni projekti, potpisani ugovori o kupovini vojne imovine, a nama ostavljeno da platimo 6,5 miliona evra i tako dalje i tako dalje. Tu ne bi bilo kraja. Tu ne bi bilo kraja, zbog toga mislim da je, onda bih ja morao da pričam, da pokažem kako sam ja bio uspešan od 2006. do 2008. godine, da sam 5 puta više doneo novca nego on u tom periodu i to ne bi bilo. Upravo ste, tu ne bi bilo kraja. Ovako je pošteno nas osam da pričamo o tome šta imamo nameru da uradimo. Dosta prošlosti, ajmo šta nudimo građanima, šta nudimo Užičanima, a oni nek odluče kojim je u svemu tome najubedljivije. Dobro, evo ja sad da kažem, mi smo već, da kažem, u načelu dogovorili, to će biti ponedeljak ili utorak, svi su prihvatili taj TV duel, ali ja se bojim da vi ne budete sami protiv svih. Pa sigurno će biti napad opozicije na onoga za koga se očekuje da će pobediti. Sada bi svi da budu opozicija bar mesec dana, a sutra da budu vladajući, ali nadam se da ćete i vi na televiziji biti korektni, da ćete meni dati šansu da imam bar približno dovoljno vremena, sve ukupno kao njih sedam, tako da mislim da smo fair, da ćemo se svi dogovoriti. Imali ste koalicione partnere, Srpska napredna stranka, svih ove 4 godine, pa ćemo vidjeti kako će se oni ponašati u ovom trenutku, jer bi učestvovali su u vlasti, donosili su odluke, sad su nosioci lista. Biće vrlo zanimljivo u svakom slučaju. E sada, kad smo kod same kampanje, obično su političke kampanje budu prljave, nekorektne. Meni se čini da u ovoj kampanji, bar do sada, nema neke prljavštine pod znakom navoda, bar u našem gradu. Ne znam kakav je vaš utisak. I moj utisak je takav, nema tog prljavog, kako vi kažete, pogotovo ne vezanog za bilo koga od nas lično, ali Užice je jedan grad koji zaista zaslužuje svako poštovanje kad je u pitanju vođenje politike već dugi niz godina. Svi mi, bilo da pripadamo vladajućim strukturama ili opoziciji, smo dosta korektni kad su u pitanju naše ličnosti. Govorimo o političarima. Nije tu bilo realno nekih napada jednih na druge.
ni ova kampanja ne donosi ništa ružno na tom osnovu. Naravno, svako nalazi svoje mesto u njoj, rekao sam za nas, koaliciju oko Srpske napredne stranke, mi pričamo priču samo o nama, o onome šta imamo nameru zajedno sa našom vladom i Aleksandrom Vučićem da uradimo u naredne 4 godine. Neki pričaju o nekim silnim projektima, dele pamflete kako mi ništa nismo uradili iz Srpske napredne stranke za ove 3 godine. To je način da se pređe cenzus, da neko poveruje u tu priču. Malo pre sam govorio o tim. Drugi neki koji su 8 godina bili u vladajućoj strukturi u gradu, sad se ponašaju kao da nemaju pojma šta se prethodnih 8 godina radilo, idu po nekim seoskim druženjima i pričaju da mi iz Srpske napredne stranke, recimo, smo krivi što nije urađeno to postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Gorijanima, a njihov čovjek dan pre nego što je otišao da potpiše ugovor o tom postrojenju, o izgradnji postrojenja u Gorijanima, bio dole sa seljanima na magistrali da se buni protiv toga. Ja verujem da ljudi znaju o čemu se radi, ja verujem da Užičani su bistri ljudi, da odlično znaju ko šta je radio prethodnih 8 godina ili 4 godine, tako da ne plašim se te vrste negativne kampanje. S druge strane, i razumem te ljude, oni imaju njihove stranke 10%, neki drugi koji rastu iz opozicije ovih prethodnih dana malo oduzimaju više njima glasove, pokušavaju ljudi da to nadoknade, sve je to u redu, a s druge strane većina njih iskreno se nada da će biti, da će imati šansu da mi nećemo osvojiti preko 50%, naša koalicija da će imati šansu da budu prihvaćeni od nas. Ali sve u svemu, u pravu ste, nema previše ružnog, nadam se da neće ni biti od strane naše koalicije, sigurno ne do 24. ni posle toga. Dobro, Užičani su, mora se priznati, vrlo mudri ljudi, onako generalno mudri, a vidim da su i politički dosta mudri, jer niko neće ni sa kim da se zamera. Posle izbora može da se desi da nešto zafali, 5-10 odbornika, i onda tu svako će da traži, ima svoje... Svako traži svoje mesto. Ima svoje mesto i svoju cenu. To je i normalno, svoju cenu. Zbog toga nama cilj jeste u našoj koaliciji da što više imamo glasova, nadamo se da možda i sami vodimo grad, ali ukoliko ne, nama je cilj da imamo toliko glasova da, i nadamo se tome, takvoj podrški podršci Užičana, da nećemo morati da plaćamo cenu o kojoj pričate ulasku nekih drugih, već da će naši uslovi biti prihvaćeni od nekoga ko eventualno bude sa nama, a to znači, pričali smo, novi, energični, mladi likovi u politici, to sam obećao građanima, Užičanima, a iskreno, Ilija, ja nisam čovek koji obećava previše, vrlo sam oprezan sa obećanjima. Sećate li se vi nekog obećanja mog koje nisam ispunio? E pa sad, ne mogu da se setim u roku od 5 sekundi. Razmislite za sledeću emisiju. Evo, razmislit ću. Evo, mi novinari izgibo smo ovih mesec dana trčeći za vama političarima, otvara se ovo štand ovde, poseta onde, stiče se u javnosti utisak da je život stao, da je sve posvećeno izborima, pa sad mene zanima grad, je li funkcioniše kako treba, je li one službe koje treba da rade svoje poslove, a što se radi, ili se sve čeka, ili sve stoji na nekom stand-by-u, pa da vidimo kad se završe izbori, da se nastave neke investicije. Grad funkcioniše sasvim dobro, to je bar moja procena, onako redovno je stanje, nema nikakvih specijalnih problema, naravno uvek ima nekih propusta, naša javna preduzeća i ustanove ne funkcionišu idealno, o tome sam puno puta pričao, verujem da građani primećuju da
je živa aktivnost u samom gradu kad je asfaltiranje u pitanju. Krenuli smo prvo centar, pa od centra po koncentričnim krugovima dalje, da te rupe koje prate nas uvek na putevima popunjavamo i sređujemo. Građani prate sigurno i primetili su, znam da je dobar odziv, da smo nastavili sa asfaltiranjem onog pešačkog puta duž stare trase, duž trase stare pruge u kanjonu reke Đetinje. To je sjajno prihvaćeno i znam da ponekad ja, kad imam vremena, prošetam, znam da imaju stotine građana koji idu. Kritičara naravno ima i razumljivo. Pojavljaju se kritičari kojima smeta asfalt. Da. Više vole da hodaju po kamenju i po onim barama nego po asfaltu. Ne treba oni da se sikiraju, iza njih će biti, pričali smo i o tome, kilometri staza okolo tog asfalta. Javili su se i neki zaštitnici prirode koji kažu da taj asfalt uništava leptirove. Svega ima. A mi koji smo imali sreću da putujemo po svetu, da vidimo neka zaštićena mesta, neke parkove prirode, svuda je asfalt, tako da nismo mi ništa uradili što se u celom svetu ne radi. A ovo je šansa mladim ljudima koji imaju malu decu da koriste prirodu netaknutu, da idu do rajskih otoka invalidnim licima. Spremamo se sa jednim projektom koji će da zaokruži sve ovo. Konkurisat ćemo, Ministarstvo pravde daje novac za njega, nadamo se da imamo vezu, naravno ne mimo konkursa, da možda dobijemo taj novac. Spremamo se, razmišljamo da onaj železnički most iznad plaže stavimo u funkciju, kao što je onaj sledeći most prema Turici, da uradimo jedan lift koji će omogućiti da mladi parovi sa decom, sa kolicima mogu da izađu gore, ili invalidna lica. Tako da stvorimo uslove da zaista i plaža kao naš užički biser i ta pešačka staza kanjonom Đetinje kao novi biser budu u punoj funkciji i budu dostupni svim građanima. Dobro, ostaje dalje problem plaže, problem kupanja, problem kanalizacije u Turici, realan. Naravno, problema je mnogo, ali hajde da rešavamo jedan po jedan. Mi smo prošle godine uspeli da sa mnogo truda dovedemo plažu i vodu u funkciju, da mnogo više Užičana redovno se kupa nego što je to činilo ranijih godina, prethodnih nekoliko godina. Imamo ideja šta učiniti, kako, treba puno novca, treba puno napora, ali tu smo, nadam se, naredne 4 godine da i tu učinimo nešto značajno, značajan pomak, a krenuli smo u dobrom pravcu, sredili smo plažu jednim delom, nastavljamo to i pre nas je korito reke Đetinje sjajno rešavano iz godine u godinu, jedna po jedna gradska vlast, tako da nije sve krenulo od nas, nama je to potpuno jasno, mi samo nastavljamo nešto što je dobro urađeno ili rađeno da učinimo, napravimo još bolje. E dobro, evo sad mi pade na pamet kad smo pomenuli plažu, setio sam se hidrocentrale. I mi smo imali neki dan ovde gost u našem studiju, bio jedan mali dečko koga zanima elektronika, koji je napravio neke uređaje i koji kaže da je samo dva puta uspeo da ode i da vidi kako radi centrala. Kad se tamo dođe, katanac je na vratima. Da li je moguće da od tolikog broja zaposlenih koji rade u Narodnom muzeju ne može jedno ili dve osobe da se prebace tamo i da ta plaža bude, odnosno centrala, da bude otvorena tokom dana, bar jednu smenu? Ta kritika je opravdana i nismo to uredili na najbolji način. Negde, da budem iskren, u želji da neke velike stvari pokrenemo, učinimo boljim, negde poneku koja izgleda manje zanimljiva u određenom momentu zaboravimo. To smo pokušali, nešto razmrdali par meseci, i onda
kad smo fokus prebacili na druge stvari, to se vratilo da funkcioniše kako nije dobro. A nije previše teško rešiti. Vrlo jednostavno. Mi tamo razmišljamo i imamo nameru da sa elektrodistribucijom, sa EPS-om, vidimo na koji način će se i onaj restoran koji tamo je zamišljen staviti u funkciju, tako da bude i on deo ponude. Siguran sam da bi mnogi Užičani išli i koristili njegove usluge. Naravno, imamo još ideja, pa to što je bilo lakše rešivo nismo rešili, ali siguran sam u narednom periodu da ćemo i ponudu koja je jedinstvena u Srbiji, a to je ta hidrocentrala, prva u Evropi po Teslinom principu naizmeničnih struja, da učinimo dostupnim svakodnevno. Pa ja verujem da naših 80% Užičana bi volio da vidi, da uđe tamo, da pogleda te turbine, kako to radi, kako se proizvodi struja. Imali smo mi prošle godine, ne znam da li se sećate, jednu izložbu posvećenu gradskoj plaži, kad smo otvorili vrata, da kažem, hidrocentrale, ali je, u pravu ste, bilo kratkoročno, dosta Užičana je tada imalo priliku, ali u pravu ste, postoji potreba da se tu stvari... Nije kad dođu gosti sa strane ili neki prijatelji, mislim da kažem, ja bih voleo neke moje poslovne partnere, kad mi dođu gosti sa strane, da ih odvedem tamo, jer zaista je jedinstvena prilika da se to vidi, ali vrata su, nažalost, zatvorena. Mislim da to ne košta ništa. Postoji... Imamo ljudi, zaposlenih... Postoji kad se najavi mogućnosti, tu se vrlo brzo izlazi u susret da se poseti hidroelektrana, ali u pravu ste, nije taj sistem najave dobar, mora se obezbediti tamo da budu ljudi uvek. E sad, da ne umaramo ljude pričom, ograničen broj zaposlenih, ali rešenja uvek postoje preko agencija, tako da se može. Dobro. Ovih dana smo svedoci i veliki broj ministara dolazi u naš grad. Kampanja je i logično. I to se dešavalo i ranije. Ali stiče se utisak da u nekom prethodnom periodu i u onom periodu 2014. kad su bili republički izbori, da ministri su iz Napredne stranke su zaobilazili naš grad. I nisu dolazili tako često kao sada. Je li se to nešto promenilo? Da li je vlada promenila malo odnos prema Užicu za ove dve godine, a i premijer se pojavio samo 2014. godine kratko, na 10-15 minuta i nije dolazio. A nema ga ni sada. Promenila je iskreno, promenila je vlada odnos prema gradskoj vlasti Užicu. Mislim da naša pozicija trenutno u odnosu na vladu je dosta dobra, da smo poštovani kao neko ko je u zadnjih 18 meseci dosta toga uradio kad je u pitanju prevazilaženje problema na koji smo naišli. Pre svega taj veliki dug, ne volim o tome mnogo ni da pričam, jer ljudi, znam, su umorni od tih priča, njih zanima šta dalje, ostaje prošlo. Šta ćemo sutra, šta je bilo. Ali odnos vlade znaju, u vladi znaju šta smo nasledili pre 18 meseci u Užicu, znaju da smo sveli taj dug na nulu, znaju da smo neke važne stvari, pre svega vezane za neke velike projekte, uradili kao preduslov da to sve počne i zbog toga su nam dali podršku. Dolazilo je, nije sad samo da postavljaju ljudi pitanja, uvek je to normalno, kogod dođe, je li to zbog toga što je kampanja, pitaju prirodno i vi novinari posebno, nije to zbog toga, naravno i u kampanji, da se ne lažemo, svi želimo stranački jedni drugima da pomognemo, ali dolazili su ministri u prethodnih 18 meseci, gotovo velika većina je bila za tih 18 meseci. Na kraju sećamo se i po konkretnim pitanjima svaki put, bez nekih priča praznih, bez nekih praznih obećanja, nego konkretan projekat, konkretan razlog za dolazak i posle toga je sledilo nešto bolje nego što je bilo pre tog dolaska. A i pamtimo proslavu Dana grada, mislim da je bio jedinstven slučaj da četiri ministra budu u isto vreme. Dolazit će ih i u narednih 5-6 dana, treba da dođe njih nekoliko, naravno i
zbog toga što je kampanja, da se ne lažemo, da ne budemo, nećemo biti ubedljivi ako kažemo Užičanima, oni znaju da je to tako, ali ono što je bitno, oni dolaze sa jasnom porukom. Svaki ministar kad dođe, oliko koliko ja znam iz ranijeg iskustva, nikad ne dođe prazne ruke. Uvijek nešto donese. To je suština priče. I nešto da. To je suština priče. Neka oni dolaze i u kampanjama. I nek dolaze nebitno kojoj stranci pripadaju, ali nek nešto donesu gradu. Dakle, to je suština priče. Svaki koji dođe nešto konkretno donese i kaže. Bila je potpredsjednica vlade i ministar Selaković su bili pre 70 dana više, ne mogu ni da se setim, svaki dan mi je kao na traci. Iza toga sledi konkretna stvar do 28. ovog meseca aprila, a mi smo počeli da radimo i dan i noć pojedini ljudi koji su zaduženi za projekat rekonstrukcije fabrike vode. 28. mora po naređenju potpredsjednice vlade da krene tender za fabriku vode, 3,2 miliona evra, prva faza u ovom momentu. Da bi se ispunilo obećanje koje je ona pred medijima i Užičanima dala, da u junu mesecu moraju da krenu radovi na fabrici vode. Dolazi će ministar Vulin u petak, treba da dođe, proslava 100-godišnjice doma Petra Radovanović. Nadam se da će prihvatiti moj predlog da izađemo na lokaciju u Sevojnu, da se prenese ljudima, da kreće za 2-3 meseca izgradnja stanova za izbjegla i raseljena lica, 20 stanova. To je naših 20 novih sugrađana u Sevojnu. Dolazi u nedelju, ako nešto ne bude izmenjeno zbog onog glavnog što ću reći kasnije, nadam se da neće, dolazi ministarka Jadranka Joksimović da u prisustvu predsjednika opštine Požega, predsjednika opštine Arilje i u mom prisustvu kaže da će preko Kancelarije za evropske integracije biti plaćen, dakle mi ne plaćamo, a nisu male pare, nekoliko stotina hiljada evra, plaćena studija opravdanosti, izvodljivosti za projekat za prečišćavanje otpadnih voda u Požegi. Taj projekat će pokazati isplati li se ili ne, je li prihvatljivo za evropske donatore da se radi zajedničko postrojenje u Požegi. Dolazi taj dan i ministar Lončar u nedelju. Očekujemo, nadam se, početkom naredne nedelje ministra omladine i sporta Vanju Udovičića. Nadamo se da će on nešto dobro reći za nastavak gradnje sportske hale u Krčagovu, ali ne samo zato što je kampanja, imaće vrlo brzo priliku Užičani da provere ta obećanja da li su realizovana. Sva ta obećanja očekujem da budu vrlo brzo realizovana i ono što je ključno, pitaju me ljudi zabrinuti o čemu se radi, zašto nema predsjednika vlade Aleksandra Vučića, godinama dugo trajnije, da kažem na jedan jači način prisutnog lično u Užicu. Ako se nešto ne izmeni, a nadam se da se neće izmeniti, tu mislim na jedino nepredviđene neke događaje, Aleksandar Vučić, naš predsjednik Srpske napredne stranke, naše koalicije, predsjednik vlade, dolazi u Užice u nedelju 17. dolazi jednim dobrim, sjajnim povodom, a to je da otvori pristanišnu zgradu na aerodromu Ponikve. Imaćemo verovatno tada i veliki miting, znaće građani kada, na koji način svi oni koji su zainteresovani. Ono što sada znam jeste da bi trebao da bude miting u 17 časova u nedelju u sportskoj hali Veliki park, ali ima još nekoliko dana, blagovremeno ćemo znati kada i šta. E sad, kad smo pomenuli ste aerodrom Ponikve, pristanišnu zgradu, je li to sada znači da je to neka prva faza, da šta, kako idemo dalje, ima neki plan? Znamo da mora da se ogradi aerodrom, to je jedan od prvih uslova da bi avioni sletali, ili će da ne prođe izbori i samo da ostane na toj zgradi?
ne bi trebalo da prođu izbori samo da ostane na toj zgradi, ne bi trebalo, neće sigurno biti tako, jer nismo mi toliko bogata država da bi vlada izdvojila 400 i nešto hiljada evra da uradi pristanišnu zgradu i onda da zaboravi stvari. Mnogo smo mi siromašni da bi na taj način razmišljali. To i neki mnogo bogatiji ne bi nekome dali 400.000 evra da se igra pred izbore i nikom ništa posle toga. Znači, postoji jasan koncept za stavljanje aerodroma Ponikve u punu civilnu funkciju. Naravno, postoji redosled poteza, stepenica po stepenicu. Prvo je izgradnja pristanišne zgrade koja je sasvim dovoljna za prvi period korišćenja aerodroma, a možda i dugotrajnije. Onda je izgradnja ograde, deo ograde će biti već se radi i bit će izgrađen do nedelje, a u narednih nekoliko meseci bit će ograda završena duž onog dela piste koji je u funkciji. To je 2200 i nešto metara, 2300 metara. Sledeće što se radi i na čemu se već radi jeste svetlosna signalizacija koja se mora uraditi na aerodromu i već se razmišlja, već je predsednik vlade tako odlučio da će vrlo brzo biti novac 500 do 600 hiljada evra za savršetak piste. Cilj je da ove godine imamo mogućnosti da svakodnevno postoji mogućnost letova sa ili na aerodrom Ponikve, da imamo generalnu avijaciju, to je do 12 mesta, ali avione do 12 mesta, ali da imamo i mogućnost da čarter letovi sa turistima i sportistima dolaze. Ove godine će biti uslovi za toliko. Mi imamo, malo smo se i smejali, naravno drago nam je bilo posljednjih dana, šta se dešava sa aerodromom, odjednom mnogo zainteresovanih. Imali smo juče ljude iz Saudijske Arabije koji su došli sa jednom ozbiljnom prezentacijom, nismo očekivali, gde hoće da kupe aerodrom i sa okolnim zemljištem. Naravno, nisam siguran čak i vlada da bi se složila s tima i mi u ovom momentu ne razmišljamo, mi nudimo koncepte onima koji dolaze javno-privatnog partnerstva da bismo ostali igrači u igri. Oni razmišljaju, šta je veoma bitno? Bitno je da su oni uvereni da taj aerodrom ima budućnost. Pre svega, oni razmišljaju da u prvoj fazi na tom aerodromu urade taj jedan kongresni centar za kongresni turizam sa hotelom, da u drugoj fazi urade dodatne hotele koji bi za sportski i igrališta za sportski turizam. I ono što je zanimljivo, ljudi onako sa puno ozbiljnosti pričaju o toj trećoj fazi, o izgradnji fakulteta na toj lokaciji. Mi za sada, naravno, ne želim da budem nepristojan, predizborna je aktivnost, pa sad da obećam ljudima da će taj koncept biti realizovan. Ali nama je to dobar znak da se nešto dobro dešava, da u svetu postoji zainteresovanost kod investitora za ovaj aerodrom posle realno jedne pauze od nekoliko godina. A više je dosadila i priča i gledalcima i građanima i svima nama oko tog aerodroma. Godinama se priča aerodrom, Ponikve aerodrom, ništa se dešavalo nije. I svaki put je bio deo priče u predizbornim aktivnostima. Ja sam potpuno svestan da svaki put u predizbornim aktivnostima se pričalo. E, ovaj put, drago mi je i svima nama iz koalicije, nije samo priča. Evo, u nedelju biće slika, imaće ljudi priliku posle toga da dođu gore, da vide svojim očima da postoji pristanišna zgrada koja pre dva meseca nije bila. To je sjajno i ne zaboravljam da kažem da je profesor Kusturica najzaslužniji čovjek sa predsjednikom vlade što se to dešava, sa predsjednikom Vučićem. Njih dvojica su pokrenuli priču. Mi ostali smo tu neko ko je servis, ko prati, direktor aerodroma, ljudi koji rade gore, svakodnevno desetine zaposlenih iz javnih preduzeća naših, znači su gore, javna preduzeća naša su dosta uključena
u tu priču, tako da je to za mene iskreno mnogo brže nego što sam očekivao završiti. Dobro, gore mora biti i sada i policija i carinska služba. Imaju rešenja bez mnogo zaposlenih. Da može da funkcioniše. Da funkcioniše. E, dobro, ajde, napravimo aerodrom, a šta ćemo za obilaznicu oko Užica? Smeje li iko premijeru da pomene za ovu obilaznicu, jer mislim da smo redak grad u Srbiji gde još teški kamioni idu kroz centar grada. To je mnogo para, ja to znam. Ta obilaznica je... Smete li to da mu pomenete ili neko da mu pomene? Ili mi da pišemo neku peticiju? Smemo da mu pomenemo sve što se tiče investicija, jer on tu priču i voli. Ne smemo mnogo da pominjemo probleme, jer sam bar čuo da tu reč ne voli. Ali ono što je činjenica, kad sam bio predsednik opštine od 2006. do 2008. 3 miliona evra je uloženo u početne radove na toj obilaznici. Posle toga je zaboravljeno. Došle su i teža vremena, nema novca kao što je bilo tada, ali je i činjenica da su drugi to zaboravili. Ja ne zaboravljam, u ovom momentu to nije prioritet. Ne želim da pričam neistine građanima, sad su izbori pa ćemo sve uraditi, daleko od toga, ozbiljni smo ljudi, ali činjenica je da ovaj aerodrom kad stavimo u funkciju i ta obilaznica dobija dodatno na značaju, jer ono što mi moramo uraditi, već smo razgovarali sa potpredsednicom Zoranom Mihajlović, ministrom Selakovićem, sa Zoranom Drobnjakom, direktorom Puteva Srbije, mi moramo ubrzano da počnemo da razmišljamo o vezi između aerodroma i Užica. Je li to izlazak na onaj put tamo Užice-Višegrad, koji je u dobroj funkciji, ili je to direktno ovamo prema Užicu? Ili preko Kadinjače. Ili preko Kadinjače. Dakle, neka opcija mora postojati. Ono što me obradovalo, ja nisam, rekli su mi ljudi kad smo spremali nastup u ovim predizbornim aktivnostima koji pomažu u celoj ovoj priči iz koalicije, ajde pominji tunel Kadinjača. Ja sam rekao, ljudi, nemojte, neko će nam ostaviti pitanje koliko je realno. Ministar Ilić kaže da može da se nađe koncesionar da napravi tunel i to sam hteo da kažem, ne samo da se uz pomoć i sredstava evropskih fondova završava projekat za tunel Kadinjača, što je ključan preduslov da počne od njemu da se razmišlja, da se radi. Nego ono što me obradovalo i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović je sada pre 7 dana rekla da se ozbiljno razmišlja o tom tunelu. Taj tunel neće da ima smisla ukoliko obilaznica se ne završi. Dakle, u ovom momentu to nije prioritet, ali ima budućnost. Ono što je najbitnije jeste da ova vlada infrastrukturne, ključne infrastrukturne projekte gura i sve snage veoma uspešno. Aleksandar Vučić je taj koji je motorna snaga i koji insistira na autoputevima. Dakle, uz ovaj aerodrom Ponikve, koji ćemo staviti u funkciju mnogo brže nego što sam ja očekivao, da budem iskren, mi ćemo imati autoput do Požege do kraja 2018. godine. To je nama Užičanima izlaz u svet. Bez toga mi nemamo budućnost, ne možemo da izađemo iz ove izolacije koju osjećamo svi kao građani. I ono što je bitno, Vučić je 2-3 puta pomenuo na televiziji, posle izgradnje autoputa do Požege, bilo da on nastavi preko Peštera, a mi se borimo još uvek ceo naš Zlatiborski okrug da nastavi ovamo preko Zlatibora, Nove Varoši do Sjenice, šta će biti vidjet ćemo, ali čak i da nastavi preko Peštera, nije to za nas ništa strašno, Užičane, jer je obećano da će se od Požege do Višegrada nastaviti. Kada? U ovom momentu se ne znaju tačno termini, ali je bitno da se razmišlja o tome pre ili kasnije, to će biti, brzo prolaze godine, puno je mladih Užičana, puno je razloga da razmišljaju da ostanu ovde u našem gradu. U redu, ali mi imamo još jedan problem,
zbog čega ja uvek potenciram i kažem da je obilaznica važna. Mi trenutno imamo jedan saobraćajni haos i kolaps. I to je ova ulica koja prolazi Omladinska, gde praktično kad naiđu teški kamioni, po 10 šlepera, stoji na prvom semaforu, na drugom, na trećem, dok oni prođu kroz grad, to je nama problem i aero zagađenja. Znači, moramo i o tome razmišljati. Zato kažem, jedan od problema je i ta obilaznica. I mi moramo nastupati i prema evropskim fondovima, možda da dobijemo neki dinar da bi dobili zdravije čisti grad. Ja mogu da obećam Užičanima da ću je pomenuti i pričati o njoj sa predsjednikom vlade, a nadam se da ću dobiti neki odgovor malo konkretniji. Dobro, nadamo se, ali nije, prošli put se pominjala ogromna cifra da će most da košta 10 miliona evra, da još treba, ne znam da li su to bile tada u tom momentu neke realne cene, ali sam siguran da to može jeftinije. Ali dobro. Verovat. I evo, bližimo se i kraju emisije. U ponedeljak je bila zadnja skupština lokalnog parlamenta. 53. sednica po redu za ove 4 godine. Ono što, da kažem, svaki dobronameran Užičanin može da primeti, to je da naša lokalna skupština je onako vrlo fina i kulturna, za razliku od nekih drugih lokalnih samouprava, gde sam imao zaista prilike i da gledam i da vidim šta ljudi rade, da izađu po dvojica, trojica na govornicu, ne mogu da je sklone, pričaju bez ikakvog reda. Kod nas, to je ono što nas Užičane odvaja od mnogih sredina, od mnogih gradova, to je ipak jedna, da kažemo, kultura i lepo vaspitanje. Slažem se potpuno, bila je vrlo dostojanstvena skupština. Ja sam se trudio, nadam se da su to građani koji su gledali skupštinu primetili, da izbacim politiku koliko je god moguće sa te sednice, da ne nastupam kao neko ko u predizbornoj aktivnosti priča o nečemu što je pozitivno za našu koaliciju i za mene lično. Odgovor na to je bio i stav opozicije, da ni oni nisu koristili tu sednicu za političku propagandu. Bilo je nekih par istupanja pojedinaca, odbornika, ali to je sve razumljivo, ništa negativno posebno. Ja verujem da će ova kampanja do kraja biti fair, nema razloga tako da ne bude. Ono što je sigurno, mi iz naše koalicije nećemo dati ni najmanji povod za negativnu kampanju, mi smo svesni naših prednosti, idemo pozitivno, znamo da imamo Vučića, vladu koja pomaže ovom gradu, da je to nedostižna prednost za druge. Hajde da budemo iskreni, siguran sam da Užičani tako razmišljaju. Znaju, Vučić će biti sledeći predsednik vlade u naredne 4 godine. Je li logično dati poverenje Užicu nekome drugom koga ne podržava ova vlada u sve probleme koje imamo? I na kraju, ja se nadam da smo dokazali, bar ovih zadnjih 18 meseci, da nismo činili neke značajne greške. Govorimo o ljudima koji su radili iz Srpske napredne stranke u gradskoj upravi i ja lično. Siguran sam da je, i za mene je ovo neka pohvala što Aleksandar dolazi u nedelju, jer svi su čuli da on ne dolazi tamo gde nije zadovoljan sa radom svoje lokalne vlasti. Dobro, o tome ćemo, kad bude okrugli sto, sučeljavanje, znači pripremite se. Naravno. Verovatno bit će raznih pitanja, ali morate odgovarati za ove 4 godine, iako niste bili sve vreme u vlasti. Pa teško je odgovarati za ono vreme dok nisam bio u vlasti, ali sam spreman naravno da govorim i kao predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke koja je 3 godine u vlasti. Mislim da se kadrovi Srpske napredne stranke nisu obrukali. Da li smo dovoljno uradili? Slažem se da nismo, ali znate šta, kad krenete od -10, kao ja,
pa dođete do plus možda 3-4, a govorimo o skali do plus 10. Vi ste super zadovoljni jer znate koliko vas je muka koštalo, šta ste sve uradili, a potpuno ste svesni da građani ne mogu biti zadovoljni sa ocenom 3. Dakle, tek smo sad stvorili uslove da idemo prema 10, 10 neće biti ni kod bilo koje vlasti, to treba biti realan, ali može da bude visoka ocena u naredne 4 godine, jer sam siguran da ćemo imati značajnu pomoć vlade, a bez te pomoći nema tog genija. Užicu sa problemima koje imamo, sa strukturom budžeta koju imamo, da može nešto da uradi. Drugo su pojedine opštine kao što je Čajtina, kao što je možda Gornji Milanovac, nekoliko njih u Srbiji može i bez pomoći vlade, ali njih je vrlo malo. Hvala na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Televizije 5.